ja ne mogu da pričam, a narod želi da čuje moje mišljenje, svi žele da budem aktivni, ljudi koji podržavaju mene, ti mi uskraćuješ slobodu govora, ne dozvoljavaš mi ništa da pričam, pretiš mi da ćeš da ideš iza hotela da gubiš honorar i ostalo, da ćeš da ideš kući, ja hoću da završim sa dobro, tobom, ali, jer meni... od čoveka ovako, ne treba, slušaj. Niti tražim da me zaštitiš, niti bilo hoćeš. Što šta slično, šta jer znam da nisi sposoban. Ti si sposoban samo sa mnom da se svađaš i s mojom majkom. Ti rad šta hoćeš, jer ne znaš kako da ovako. Dragoš u situaciji, rad šta hoćeš, kad posle... mi car kaže slušaj. Kurvo, slušaj. Otac ti je umro slušaj. I majka ti je kurva i majku. Ti rad šta hoćeš, slobodno imaš pravo šta hoćeš rad, tvoj izbor, tvoja stvar, ako nećeš mene u nekim situacijama slušat, boli radi šta hoćeš, samo posle nemoj mene da moliš za tablete za smirenje, nemoj da se trisaš. Ne, ja tebe ne molim, ja te molim za tablete za smirenje, kad mi ti, znači kad mi ti, zbog tebe, zato što mi ti staješ na muku, hvataš me za ruku, povlačiš me, a znam da ništa nisam kriva, znam da ničiju porodicu nisam uvredila, znam da sam iznala svoje mišljenje i znam koliko mi je ogavno da slušam kad neko priča nekom, u ovom slučaju car Damiru. Ću ti majku da ozdravi i što sam se umešala u to, a ti mi govoriš da ne treba da se mešam i ostalo. I vučeš me i pričaš mi da ćeš da izađeš iz realitija zbog mene. Evo kamera je okrenuta i da ne možeš da... Znam da, pa ti zato i pričaš što je kamera okrenuta. Ne, ja sam ti pre toga pričala, evo sad sam pogledala u sve na svetu se kunem u kameru. U sve na svetu. Evo, u Željka se kunem, tek sam sada videla da je kamera okrenuta. U ostalom, ko si ti, moje dete, nisam našla na ulicu da se kunem za gluposti. Dobro. Ako me novinar bude podigao, neki reći ću, upravo smo završili iz tog i tog razloga, zato što moj momak, ne tražim da stoji iza mene, ne tražim, mogu da mi govori da mi otac umro i sve, jer je s činjenicama uništavam, istinom i argumentima samo, i to i za Mladena, i za Švajcarsku, i za sve što je radila. Ma pričaj što hoćeš, čovječe. I momak moj meni to ne dozvoljava, preti mi da će da pobegne iz realitija, preti mi da će da ide iz hotela da gubi honorare, ja nemam slobodu govora i to je to.